Dobar dan, dragi moji. Danas za vas spremamo tortu od krem bananica. Za pripremu ove torte potrebno vam je 7 jaja, 500 g šećera, litar mleka, 1 margarin, 8 krem bananica, 300 g šlaga, 200 g prah šećera, 100 g čokolade, mi kupujemo ovu kakao tablu za kuvanje, 10 kašika brašna i 1 kašika sirćeta. Odvojili smo žumance od belanaca, sada se mute belanca. Prvo sama, treba dobro penasto umutiti. Dodajemo 300 g šećera, postepeno. Znači baš mora da bude umućeno dobro, da bude penasto. Sada dodajemo 1 kašiku sirćeta. Sirće se dodaje da se kora ne bi splasnula, onako da bude lepa vazdušasta. Evo, izmućeno je sve super, sada ćemo u pripremljen pleh razliti našu koru, lepo rasporediti koru od belanaca. Rerna je uključena na 200 stepeni da se malo zagreje. Posle toga smanjujemo na 150 stepeni i sat i po vremena sušimo koru. I evo kako izgleda lepo razvučena kora po tepsiji. I kao što rekoh, zagrejali smo rernu na 200 stepeni i sada smanjili na 150 i ide bukvalno da se suši sat i po vremena. Sada spremamo fil. Od litar mleka odvojili smo lonče od 250 ml, a ostatak sipamo da se kuva. Fil se kuva na pari. Za mlade domaćice, ako ne znaju šta je kuvanje na pari, u jednu posudu mi smo uzeli tepsiju, sipali vodu,
i u tu tepsiju stavili šerpu u koju kuvamo fil. Sada u jaja dodajemo šećer, 200 grama šećera. I to lepo izmutimo. Dodajemo mlijeko. I 10 kašika brašna. Brašno dodajemo postepeno, ne odjednom, da bi se bolje izmutilo. Kora se suši, mlijeko se kuva na pari, fil polako spremamo od žumanaca, šećera, brašna. Evo, izmućeno je lepo da nema gromuljica. Mlijeko kuva se na pari, prokuvalo je i sada postepeno dodajemo uz stalno mešanje da se ne stvare grudvice. I kuvamo dok se ne zgusne. Znači, ovo je kuvanje fila na pari. I evo ga, fil je skuvan na pari. Sada smo ga ostavili da se hladi. U međuvremenu pripremamo ostale sastojke. Krem banane iseckamo ovako nožem. Kora se tamo peče, to jest suši. A mi u međuvremenu pripremamo ostale sastojke. Iseckano svih 8 bananica. Sada ćemo rendati čokoladu. 100 grama čokolade izrendamo na ovo najsitnije. Na sobnoj temperaturi otopljen margarin ćemo sada dobro razmutiti.
Znači 1 margarin i 200 grama prah šećera. Margarin je izmućen sa prah šećerom. U međuvremenu smo izmutili i 100 grama šlaga. I sada ćemo u prohlađen fil od žumanaca dodavati ove sastojke. Prvo smo dodali margarin i to ćemo lepo izmutiti. U fil dodajemo, kad smo ovo izmutili s margarinom, i 100 grama umućenog šlaga. Ovo dodajemo jer će fil biti mnogo lepši, ukusniji, penastiji, rastresitiji. I sve to dobro sjedinimo. Evo, kora je pečena, osušena. Ovako treba da dobije ovu kremastu boju. Fil je dobro penasto izmućen. Bananice isečene. Čokolada izrendana. Sada ćemo ovaj fil podeliti na 2 jednaka dela. Fil smo podelili na 2 dela. U jedan deo stavljali smo krem bananice. Iseckane krem bananice. Dodajemo rendanu čokoladu i sve to dobro izmešamo. Samo vodite računa da vam ovaj žuti fil koji je bio na pari kuvan mora da bude dobro ohlađen. Sada ćemo filovati našu koru. Prvo ide fil sa krem bananicama. Njega ćemo dobro rasporediti po kori. Evo prvi fil je raspoređen, svuda ravnomerno po kori. Fil sa krem bananicama, a sada dodajemo preko njega žuti. I njega ćemo isto tako lepo rasporediti po cijeloj kori. Sve je dobro raspoređeno. Fil, znači kora, pa fil sa krem bananicama, pa žuti fil. To posle ide malo u frižider da se stegne i odozgo šlag. Evo lepo nafilovana. I kao što rekoh,
Ostavit ćemo je jedno pola sata u frižideru da se stegne. U međuvremenu ćemo izmutiti šlag, 200 grama šlaga i odozgo šlag i to je torta. I evo, dragi moji, torta je gotova. Vi je možete šarati kako god želite. Mi smo samo stavili šlag i ovako malo viljuškom išarali i to je sve. Kasnije kad budem sekla pokazat ću vam presek kako izgleda. Toliko od mene. Pozdrav za sve, ne zaboravite da me zapratite jer meni vaše praćenje mnogo znači, a vas ništa ne košta. Još jednom uzdravlje!